Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi vlog. Bila sam 7 dana kući. Ja ne znam gdje sam udarala ni šta sam radila. Ja sam kao planirala da vama snimam. Ja sam dva puta podnijela kameru sa sobom, jedna sam jednostavno odustala i nisam je više nosila sa sobom jer sam shvatila da ništa apsolutno nisam snimala. Nije bilo šanse da snimim ništa jer sam imala toliko obaveza i... Dobro ste to sve stigla. Je, dobro sam i sve stigla, majke. Strašno. Vidim kako je stao što sam sad, ja sam pozim Bože što mi je ovo trebalo. Evo nas trenutno, došli smo na gate, idemo u Amsterdam i onda u Amsterdamu čekamo 4 sata i onda krećemo za Austin. Tako da se čujemo kad poletimo. Ćao! Jedan mini room tour dok nismo rasturili sobu načisto. Evo nas, upravo smo unali kofer, Aci je pukao kofer. Mini room tour, kupatila ćemo pokazati posle, Aci je sad u WC-u. Evo sobica, dok ne nađemo stan, kako izgleda. Jako je slatka. I neku porukicu, slatko. I pogledajte pogled. Pogled je vrh. Joj, crkla sam, vidim da se okupam i da se sre. Joj, bok, to je mazo kad stanem. Noge mi otkazuju. Što je lepo, vidi kako je lep tuš. Nisam ni vidjela. Mnogo je lep. I evo kako izgleda kupatilo. Pravo ona njihovo. Toilet. Sad smo tek shvatili da smo dobili ovaj kao note i da je u pitanju naš čovek. Jo, Bože! Dobro jutro ljudi. Sinoć smo zaspali u 6 sati uvečer. Jer kod nas je bilo 12:01. I ne znam kolika razlika ovdje, da li je 6-7 sati, mislim da je 6 ili 7, nisam sigurna. Spavali smo sve jutro do nekih 8, tad smo se probudili. I evo me, ja sam se malo našminkala koliko sam stigla jer mi je kosa prljava, sinoć sam imala snage da je peram koliko sam bila umorna, sam se istuširala i to je to. Pa ću je danas malo srediti. Idemo sada napolje. Mišljali smo dalje da doručkujemo u sobi, međutim pošto je dan lep, nema sunca, ali je toplo, ima nekih 20 stepeni. Odlučili smo da idemo napolje da vidimo, da nađemo nešto što radi, s obzirom da je danas katolički Uskrs, pa neke radnje neće raditi, ali idemo bar do supermarketa da kupimo neke grickalice, nešto za jelo. Juče na aerodromu naletim na naočare za sunce koje sam dugo tražila, trebale su mi neke, nosim stalno one slim crne, međutim htjela sam neke onako naočare za svaki dan da su dobre i naletim na ove. Sad ću da vam pokažem kako izgledaju, u pitanju su kiseline naočare. Skroz su klasične crne, jednostavne i to sam i tražila jer mi trebaju neke dobre naočare. Znate da sam imala onih plastikanjera 300.000, međutim sve se svede na to da nosim samo jedne, da sam htjela da te jedne bar budu kvalitetne. E pa ljudi moji, evo nas izašli smo napolje, nekako smo se progligali do prvog kafića, pa kao, ja ne znam kakav ja strah imam, ne znam što je meni, imamo se kao da sam došla u neku drugu dimenziju, a u stvari sve isto, Bože, me obrati, ko je kod nas?
U njom nešto nađemo da jedemo jer smo ustali u vreme doručka, možete misliti, to sam zato što je vremenska razlika, inače verovatno ovo nam je poslednji put da ćemo doručkovati, pošto ćemo se budati veliko 12, onda neće maci imati negdje, nebite, neću da meljam sada. Htjela sam da vam kažem da smo došli da pijemo kafu, da ćemo idemo negdje do grada da doručkujemo. Aca ima neki strah isto koji ja, u smislu izašla sam, sve mi je to nekako novo, na kaficu sa kapućinom. Idem da popijem kafu do kraja i onda da pičimo, da nađemo negdje doručak. Lijepo. You know, pa ako da nas neko uhapsi. Ja se šetam i mislim da nikad u životu nisam doživjela da mi jaca kaže ajde još da se šetam, ajde još da se šetam. Čovjek uživa u šetnju. Pogledajte koliko je ovo lepo. Koliko volim kad se tako u centru grada sačuva taj neki prirodni deo. Da. Vidi kornjače. Eno ih tamo, vidi. Trtao si. Trtao. Hajde idemo neko krstaranje nekim rečicama onim. Nije da nas pojede na konda iz filma. Znaš film Anaconda? Ja znaš film Anaconda? Evo nas, seli smo, našli smo neko mjesto, jedva smo se uvalili pošto je Uskrs danas i onda je svuda sve živo rezervisano. Seli smo da jedemo, toliko vole da pričaju i da pitaju da je to strašno. Pričali bi ovdje bi razvlačili do preko sutra. Vole da pričaju, ali dobro, ajde, prilagodit ćemo se mi. Ja navikla u Evropi, sada dobar dan, izvolite, to je to u redu i ovdje ne možda uvatiš posle druži. Javit ću vam se kada bude stigla hrana da ocenimo mi taj avokado, to su sunny eggs, samo da to nije ono da curi jaj. Ili ja ne znam. Curi jaj. To je odlično. Ja sam uzela avokado tost, izgleda da jajca nisu previše živa, dok su tvoja boga mi živa. Što si uzeo jaja i ovo našto pileće neka faširana? Okej. Dobro jutro ljudi, trenutno je 8 sati. Ja sam ustala u 5.22. Kao najveći ludak na svetu, probudila sam se kao da sam ustala u 12 sati. E tako, u 5.22. Sinoć sam zaspala u 9. Juče smo prošetali 12 km po gradu, malo smo istraživali, jeli, uživali. I kad sam došla sinoć u 9, ja sam se samo istuširala i zaspala. Bila sam mrtva. Sad sam poručila doručak, čekam da to stigne i kafica jedna i onda ću idem napolje kasnije. Je 14 stepeni napolju. Ali već za 2 sata će biti 20. Tako da lagano, kratki rukav, pantalonice, one tanke, pičim. Planila sam da odem danas do Targeta, da kupim, treba mi šta piće za uši, oni tuferi, ostalo mi je još malo. Čekaj, Target, sam da vidim near me gdje ima Target. Target, search nearby. 400 metara ima Target. E, idi beš bre vrhčino, 10 minuta peške. A kud treba da pređem kroz highway s desne strane? Znači, stani, ne idem tako, idem walk. Možda bi danas mogli da idemo malo skupamo u bazenu ako bude bilo toplo. Pošto je bazena otvorena, nije zatvorena, međutim čovjek nam je rekao da možemo lagano tima da skupamo. Pa ćemo da vidimo ako popodne bude bilo lepo za kupanje. Možda da odemo malo da se okupamo. Ljubavi naše, ta jesen rana, a zle reći ne mogu ti ništa. Sve o tebi, sve o meni, znamo samo ti i ja, a ja dajem. Dobro jutro, dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro, treći dan u hotelu, zvanično ću da biti nerni slom i poludeću od osade. Šta da kažem. Poručila sam sebi Starbucks za doručak, jer iskreno ne znam šta drugo je da jedem. Poručila sam, juče sam poručila u hotelu avokado tost, ne znam da sam snimila, uopšte nebitno, avokado ovako. Tako je parče hleba i namazano onako avokado, preružno, stavljen je neki začin u avokado, onako baš grozno. I kafa neka budi bog s nama, $44. Rekla sam, nećeš više pojesti ništa u ovom, istinu. Tako da, sad sam odlučila da idem na sigurno, da sebi poručim kafu gdje znam da je dobra, a svakako ovdje Uber Eats dostavlja sve, tako da. Ovdje ima 4 espresso
šota. Koliko sam ja skontala tamo što piše, tako da ću poletati na mjesec posle ove kafe. Zaručkujemo. Ja, šta je ovo, bok te maso? Sinicom se nisam javila. Jer sam onako bila u downu, moram da priznam, iskreno. Javila sam vam se kad smo otišli da jedemo. Nešto sam bila potonula, ne znam koji mi je đavo bio, ali sam se baš nešto onako osjetila daleko. Ne znam, ne mogu da vam objasnim, meni prosto tako nekad mi dođu neki momenti. Baš sam se osjetila onako čudno. Međutim, jutro sam ekstra. Probudila sam se, naspavala sam se, ponovo sam ustala u 5 sati i onda sam sebi rekla, e ne švala, ustati u 5 i onda sam spavala sve do 7. I u 7 sam ustala, pošto ja sam svakako za trening i onda me i on probudio. I rekao da poručujem, doručkujem nešto. Sad je trenutno 9. Ja sam očačkala po telefonu, zvala moje, pošto je kod nas već tamo pola 3, 2, pola 3. Sad sam poručila da je doručkujem i onda ću idem u Target. Moram da idem da kupim tufere. I tu ostalo sam još par komada. Papuče, kućne, jer ovdje u hotelu nemamo papuče, znači niđe veze, bukvalno, ono, nema papuča. I da vidim možda ako nađem neki losion za tijelo, nešto za samopotrnjivanje, jer nisam ponela ono moje što koristim. Pogledajte koliko sam bela, ja kad iđem napolje, ne izgledam kao duh, ja se providim koliko sam bela. Treba obučem ovdje shorts, već kreće vrućina, mislim vrućina, 25 stepeni, što je realno ovdje za shorts, jer je jako, jako je vlažnost vazduha velika i onda imate osjećaj kao da je mnogo toplije nego što zapravo jeste. Pa evo, 23-24, sunčano, to već možeš lagano šorcić da obučeš, ljudi ovdje nose šorceve. Tako da, da bi mogla da obučem nešto, molim vas, znači samo pogledajte ovaj tjen, ovu boju noge. Strašno. Kao da sam došla iz Sibira. I onda ću poslije kad dođe Aca, onda ću biti umorna, ću spavati, što već vidjet ćemo. Da odemo nešto da jedemo i da odemo u taj domain. To je kao, to i nije shopping centar, to je kao mini gradić u gradu gdje imate i prodavnice i svašta nešto. Moram odem da kupim hjelanke, jer ne hjelanke za trening, ovdje imam i teretanu i sve, ja ne treniram jer nemam hjelanke. Znači nisam ponela, ponela sam, jedna sam ih zaboravila u Srbiji i sad ne mogu da treniram. Javi čiz, ovo je samo turski bejzer. Kupila sam Maci kolu za robu što smo mogli da nađemo u marketu. Kupila sam ogledalce, malo ogledalce. Ove neke stvari koje sam rekla da mi trebaju što pići za uši, tufer i to. Pronašla sam ovaj jedan shorts za trening, tako sam vam rekla da nemam shorts. Našla sam ovaj koji se kao ukršta naprijed i kao biciklističke je, da imam za teretanu. Karte meni jaci da igramo remi, naravno. Ovaj jedan blokčić koji mi treba da pišem u njega. Jedan rezač koji se odmah treba da ga ovamo ponesam u kupatilo. I jednu ovu flašicu za vodu da imam za trening. Tako da, eto, to je sve što sam uzela. Kažem, opet nije bilo ništa specijalno, tako da sam uzela samo ove stvarno bitne stvari po koje sam i otišla. Ali sljedeći put ćemo ići pa ćemo malo da ronjamo i da nađemo vjerojatno neke stvari koje mi možda i ne trebaju, a trebaju mi. Razumete? E sad, imam jedan mali update što se tiče stana. Mi smo ovdje planirali da tražimo stan. Međutim, kad su oni nama poslali opcije naše, odnosno naše uslove, napisali su da kao imaju spremljen stan za nas, već kao evropski sređen, ovo ono. I ja sam se čudila da to ne spominju uopšte i kad smo došli ovdje, kao bila sam iz fazona, ajde, mi ćemo vjerojatno naći stan, ovo ono. Jedino što sam znala jeste da ja neću da opremam stan. Malo pre mi Jaca javio da su mu javili da imaju stan za nas, koji je sređen, opremljen u toj jednoj lepoj onako rezidenciji gdje imaju bazen i teretana i svašta nešto, koji je opremljen, ne znam da sam rekla. Možemo da odemo da ga pogledamo. To ne znam da ćemo raditi danas ili sutra, vidjet ćemo, nemam pojma ni ja šta. U suštini sad čekam Macu. On je završio trening, boga mi podosta kasno, on mi javio da priča tamo sa njima i da
da ima neke obaveze, tako da ja sam se obukla, čekam ga, on bi trebao da stigne kroz nekih 15-20 minuta i onda ćemo da idemo u taj domain. Javit ću vam kada se dođe, on će vjerovatno doći sa informacijama šta se dešava za stan, kad možemo da uđemo u stan. Super mi ako ima internet u stanu i sve, da ne moram ništa da uzimam na svoje ime, da se zezam, to bi bilo ekstra. Tako da vidjet ćemo kad se Acika vrati. I to vam je to, javit ću vam se čim se nađem sa njim. Došao je taj dan da mi idemo u stan, kao što sam vam juče ispričala, da je klub za nas našao stan i mi ćemo danas idemo da vidimo da li se nama uopšte dopada taj stan. Ja sam se spakovala jer idemo tamo sa stvarima, pa za slučaj da nam se ne dopadne, oni će nam naći neki drugi, tako da idemo da se odjavimo iz hotela. Ja gledam seriju, uzela sam da gledam sa Atinim bratom We Young Sheldon. Uzeli smo da gledamo We Young Sheldon seriju, odlična serijica, onako interesantna, 20 minuta traje epizoda limunadica. I sad će Atis da dođe da odnesemo sve ove stvari dole u kola i onda fičimo u stan. Nadam se da će nam se svidjeti, ne treba mi ništa specijalno, samo mi je bitno stvarno da je to novo, da kažeš da nije nešto staro i da nije prljavo. Ne mogu, znači nema šansa, ako mi se ne sviđa mi se to, ali mislim da će mi se svijeti. Vidjela sam samo prednji deo, to je kao neka rezidencija mini, znam da ima i bazen i fitness taj deo. Nadam se da će stanovi biti ok, snimit ćemo svakako sve. Idem sada gledam seriju dok Aca ne dođe, pa se vidimo onda kad Macika pokupi i kad krenemo u stan. Ćao! Evo nas! Let's go! Go for the good folks of Cook. Radovanović Alek. Hoće li nam se svidjeti apartment? Šta misliš? Meni, ja mogu da živim u šupi. A, ti možeš biti zapevniji od mene. Čuti na lupe, nemoj te, kad smo gledali stanove, gdje smo ono gledali, trebali smo da idemo, ono ovako men. Šta? I viče, pa dobro, skoskat ćemo. Pa upoređujem s našim stanom u Belgiji. Pa sad i ti gledaš Belgiju, pa nemaš, druže, retko gdje imaš u Europi tako lepe stanove u Belgiji. Upravo smo završili tur stana, vidjet ćete skroz normala, mali stančić, novo, sve ekstra, ništa nemam protiv, vi ćemo tu sigurno 3 nedelje, pošto nam oni plaćaju 3 nedelje i onda poslije mi sami biramo. Sve dobijemo, čak nam i žena čisti stan, ona misli za sebi, ženo ribaću sama, šta ti je, nije mi to problem. Kad je ona rekla svake 2 nedelje, rekao nema potrebe, možda i ženu moju da zaposlimo ovdje. Kako ti se čini? Pa sad ću vam sve snimiti, šta da vam pričam, dobili smo, slušajte sad ovo, Aca moj i ja. Ovo moram samo da im ispričam. Ovako mi, yes, thank you, it's great, thank you, dobro. Pa onda ona kaže, hoćete vode? No, thank you, it's fine, it's fine, it's fine. Ja kažem Aci, a kad se budemo porokali prvi put, ima da evakuiš u zgradu. Ne evakuiš se, ne znam ni šta je to. Pokazat ćemo i mi. E pa dobrodošli u naš apartment za naredne 3 nedelje. Bitnije je da je čisto, neće nama sređivati sa, ono, sve u stanu i to je to, nemni usisivač čak tugoj žalosti. Tako da za 3 nedelje šta me briga, uživancija. Šta sam tela da kažem, ne znam na što sam tela da kažem, nebitno. Da vam dam jedan mini apartment tour, ovaj privremeni. E, samo to grejanje, šta je već nebitno. Kuhinje imamo sve, imamo šolje, imamo čaše što je ekstra, imamo tanjire, da to ne moram bar da kupujem ništa. E, ovdje imamo dnevni boravak, ovo mi je ekstra, ovdje ću moći da radim za kompjutera. Sve ovo je ekstra, ništa ne fali, lepo, lepo, nemam zamerke neke. I ovdje nam je spavaća soba, imamo ventilaciju, krevetić, wifi, lep je i ovaj krevetić, sad zanemarite Aleksandra, ovdje on smeta. Ali okej, udoban krevet, sve super. Ovdje je kupatilo, ovdje imamo najbitniju stvar, a to je sušilica i mašina za veš. Tako da to mi je bilo bitno da imamo. Kupatilce, obično. I i evo ovako izgleda mali kao walk-in closet. Bitno mi je da imam peglu i to što mi treba. Ovdje imam deo za gaćice, za čarape. Ma za 3 nedelje, šta nas briga, za džabe, ko ti daje? Ova sobica ima tepih, ovo je ono što Aca hoće da uradimo u našoj kući kad budemo radili. Spavaćim sobama, jel tepih? Kad uzmeš da žderaš, da mi prospeš školu. Ja ne žderam nikad u spavaćim sobama. Uvek žderaš u spavaćim sobama. Nikada.
Što lažeš? Kad se budemo posvađali ovdje, vatrogasci ću uvest na ovaj... Emergency exit. Emergency exit. Ovdje ćete me gledati u sljedećem vlogu. Koliko često izbacujem. Ovdje ćete me gledati u jednom vlogu. Ovo mi vrti po mozgu.